Snima se nova igrica, mislim nova. Nova stara, Palagio. Ili kako bi rekao Luđak. Kako? Palamudi. Kako? Palamudi. Palamudis, sa nama je 5, gospodin 4, Detox. 3, I 2, Ludak. 1, Idemo maraboj! da vidimo ovu igričicu. Kad ti kažem, ovo je otrovno. Rocky Balboa. Vi samo... Kakva mapa, brate? Ovo nisam igrao, jel? Jebo mater. Aha, imaju ovu vesicu, kuru. Jebaću ti mamu, daj malo mađe. Vešticu, vešticu treba ubiti. Jebete! Dobre! Ne, u ovom sam jako dobar, u ovoj igrici. Bi Rođa rekao, ova igrica opušta. Opušta, ovo je, evo ti malo energija, brate. Kaži broj, ovaj baca bombe. Levo, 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 levo. Vidi, veštica, veštica, veštica. Taraj, kurvi, taraj. A da, ovaj džavo će nas ubiti sad. Uđi na ovaj džavo, tebe smo. Džavo me je sašio. A, usta mu, jebem, jebem ga usta. Life rip, može, brate. Pa da mi je neko pomogao, možda tamo na sredini. Džavo, džavo, samo ubiti džavola i bit će do jaja. Šta u ovoj igrici vidimo? I vidimo... Šta vidimo, ludak, u ovoj igrici? Jel' ova igrica pay to win? Čekaj, ne čekaj ništa. Jebaću ti, mamu. Aj, ubite džavola, čovek. Pa, štira, pa. Džavo ima... Ma daj, evo me na sredini, bre. Da, ću jebati mamu. Znači, cilj je uzeti ovo govno. Evo u govno! Ubio, da, to. Pa tata je to, brate. Ne. Ubi kuru, ubi kuru, ubi kuru. Iz mog ugla tata prži. Ne. Jebi. Kako mene ovaj ubio? Pa brate, ti si ninja. Nije, nemamo killera, brate, najbolji. A tata mora da se bori prst u prst sa džavolom. A ova ga leti. Umro je, umro je. Umro sam, ubio sam. Ej, si ga ubio. A u stavu, jebem. Ovaj heaven je onaj energy. Ludak, ne čuješ mi se nešto? A ne, brate, ovaj... Mane, jebeno healer, brate. A ne imamo healera, brate, to je problem. Mene jebe ovaj Viktor, brate, i on je jak. Ja mutim, ali to ovaj dao. Umro si, kurvo. A to magiju tu baci mami. Šta je, opušta igrica, a? Evo ti kurvo. Ajmo, guramo ovo govno. Znači, treba da dođemo do... Do kraja, je li ovo kraj? Nije. Jo, gde je ovo kraj? Ajaj, imamo mi da hodamo... Hvala, jo. Imamo onu magiju, brate! A nemam na... Ja sam prekrio da bi se killao. A, opet sam umro. Jebaću ti mamu, e. Buldožer, ne. Rak savršaju seriju ubistva. Ja mogu samo da ih roknem da polete negde drugde naš, a ovako kurac. Za sve ljubitelje ovih crtanih igrica, dobra igrica. Ubišam. Pa, kurac. Neće mu uspjeti, a? Pa jebaću te, usta, druže. Ne, veštica. Veštica i džavo, brate. 3, 2, izvolimo, a? Džavo, džavo. Ja bi da ode. Pada džavo. A džabe, nemam energiju. Aaaa, kurva, kura. Kurva, je mrtva, ajmo još malo. Jurite, evo ja ću džavo na sudima. Eee, umro sam, jebo te. Ajde, overtime, daj. Hoćemo uspjeti? A kura ćemo uspjeti. Nećemo. Dobro, uzeli smo, jebi ga. Nismo uspeli, znači igra se do 3. Pokušat ćemo još jednom. Znači, ludak, 10 minuta snimanja, a?
Inače, volim kurac. Ludak nam je stidljiv danas. Inače, voli kurac. Točka pojavit će čez 15 sekund. Tamo, okay. Gdje si? Šta radiš to, brate? 5, 4, ja li ne znam, kakav je to lig, brate, šta je to? 1. Ja, ovaj. Znači... ne može, đavo je najjače, brate, jebo mače. Probat ću đavola da uzem sljedeću rundu, brate, a? Đavo smo jedan je dobro. Daj, bre, ne mogu da ga ubijem, čovječe, ne mogu. Nemoj me gađati, kurvo, nemoj me gađati. Pravi. Ja. Ja sam kila, mrtka kila. A, mamu ću mu jebati, ja. Ajmo. Oni uzimaju, ajde. Inače, ovaj gospodin Torvald. Nemo, meni ide baš jednu pecaću. Asuna. Ajde, veštice, odjebi. Šta je ovo? Ja im sad ulti do konja. Džavola, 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 ubiti. Ja upadam, upadam, ulazim. Mrtav si, kurvo! Ju, brate, mene rokaju svije. On te pljuje nešto, brate. Jeba, mamu, e. Kaže, igra je opuštajuća. Kaže, opušteno je, kaže. Brate, gdje sam? Aha. Aha, ej, izgubili smo ovaj kurec, sada možemo ga pućkamo. Ne, ovaj džavo je bolestan jako. Da, bolestan, a pazi, ne mogu nigde da ih... da ih... šutnem, brate. Razumijem, radim s ovim orlom, brate. Brate, ne mogu, ne mogu, ne mogu. Ubi me džavo. Ubi me džavo, čovjek. A slabi džavo. Kurac je slab. Ma jest. Pa ne bi baš rekao, onda... Pa slab je zato što sa strane pucaš kod sava, vrat. A kad dođeš jedan na jedan... Jebem ti u kurvu, stadem ispred ovog džavola. Ajde, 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 znam, vidio se. Ajde, ubi ga, mamu, mu jebem kurvu. Ne možemo. Šta ti kažeš? A ovo je ludak, čekaj brate, ludak, to je u stvari onaj dragon za te. Dobre, probaj. Skin si uzao neki. Daj brate, ne mogu da ispalim ovaj super stain, brate. Ne može, ne da smo izduvali ovu je. Ovu sam odvalio partiju. Odvalio sam ovu partiju. Tako da, evo vidimo malo detoksa što radi. Ajde, mamu ti jebem. Vrak savršajit seriju ubijstv. Mogu sporo ovaj put sa mojim jebem. Jebaću ti, druža, maša. Vrak savršajit dvojnoje ubijstv. Ajmo, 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 ajmo. Aaaa, ne, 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 ne. I warned ya. Aaaa, može, ova ga killuje. Ne može, ova ga killuje, brate, ovaj me kara, brate. To je to, brate, nema šta. Videli ste dosta, tako da... sad ću da stavim da... rekordujem. Ćao. Ajde, hvala vam, kurva. Ale, kurva.